Tokom emisije Pitanja novinara nastao je haos između Miljane i Marije Kulić, a Kulićeva je istrčala iz kuće, a za njom je pošla i njena majka. Sve se to desilo tokom izlaganja Nadice Zeljković. Pričaš da se drogiram, ja sam samo 3 puta probala ovog leta. Šta ti pričaš, da li hoćeš da mi oduzmu dete? 3 puta sam probala, jao Bože, urlala je Miljana na Mariju, a onda se vratila u kuću i obratila za drugarima. Ljudi, šta da radim, pričaju mi da je jedna ruka 500 evra. Priznala sam da sam uradila to 3 puta ovog leta. Ona ustani kaže da mogu da mi oduzmu dete. 3 puta ovolicno probala. Šta treba da uradim? Rekla sam i da se kajem i da neću više u kazino. Ona priča da sam narkomanka. Dovodiš mu situaciju da se ponašam kao Žizela. 3 puta sam probala ovog leta. Pravdala se Miljana koju je branio Lepi Mića.